Dobar dan i dobrodošli u još jednu emisiju Teorije zdravlja. Danas pričamo o hrani, ali ne o hrani sa aspekta kako se hraniti da biste bili zdravi ili mršavi, već o kvalitetu i bezbednosti hrane. Moja gošća je profesorka Nataša Kilibrda sa Fakulteta za hotelijerski i turistički menadžment Univerziteta Singidunum. Ostanite uz Teoriju zdravlja. Dobar dan, želimo profesorki Nataši Kilibrdi sa Fakulteta za turistički i hotelijerski menadžment Univerziteta Singidunum. Dobar dan. Hvala vam što ste došli, odnosno što si došla, nećemo na ti, nećemo na vi, pošto je ovo emisija opuštena. Danas ćemo pričati o hrani, ali ne o hrani na onaj fitness način, odnosno šta treba jesti, već o kvalitetu hrane, kako čuvati hranu i kako kontrolisati hranu u kućnim uslovima i čitati deklaracije. Pa evo, Nataša, možemo da krenemo. Vi ste inako, to odnosno vi, ti se baviš i kontrolom hrane, inače. Šta možemo da kažemo o hrani koju možemo da kupimo u našim supermarketima? Da li je ona bezbedna i kako to možemo da proverimo? Pre svega, kupovinom hrane u, da kažemo, marketima, uopšte u maloprodaji, na neki način dobijamo garanciju da je ta hrana kontrolisana pre svega i sa aspekta, da kažemo, kvaliteta u užem smislu, što podrazumeva hranljive sastojke u njoj i ono što je definisano zakonom, ali s druge strane sa aspekta bezbednosti hrane, odnosno da li je ta hrana bezbedna po naše zdravlje. Iza, da kažem, pre samog trenutka stavljanja hrane na tržište, mi možemo da budemo sigurni da je ta hrana kontrolisana od strane nadležnih laboratorija, akreditovanih i da je pre toga proizvođač morao zaista da u svom sistemu implementira veliki broj, pre svega sistema, kao što je HACCP sistem, ali i standarda koji od njega zahteva i diktira tržište kada je reč naročito o velikim hipermarketima iz, da kažem, inostranstva. Tako da, u svakom slučaju, ja sam uvek za kupovinu hrane u maloprodaji. Da, a recimo, pričali smo malo pre, rekla si da se najveća trovanja dešavaju u kućama i u restoranima zapravo. Jeste, da. Gde je možda malo manja kontrola ili gde ljudi ne znaju kako da se odnose prema hrani. Tako je, to je ono što sam i rekla. Nekako mi se čini da mi ljudi uopšte težimo ka tome da tražimo uvek grešku u nekome drugom, pa samim tim često volimo da kažemo, ma ne, oni nas truju, oni proizvode ovakvu hranu ili onako. Zaista, ja moram da kažem da je to zabluda, jer prosto istraživanje i podaci eminentnih organizacija na svetskom nivou, kao što su Svetska zdravstvena organizacija, na primer, upravo govore suprotno, a to je da najčešće do trovanja hranom dolazi upravo, sad u zavisnosti od regiona, ali ili u restoranima ili u domaćinstvu, što nam na neki način ukazuje na to da je zapravo ljudski faktor ono što doprinosi tome. A kad kažem ljudski faktor, pre svega mislim na to, onako kako mi to stručno nazivamo, da dolazi do naknadne, odnosno unakrsne kontaminacije hrane, što će reći vi kupite neki proizvod koji je bezbedan, ali s neodgovarajućim rukovanjem s njim, od momenta kada vi taj proizvod stavite u korpu potrošačku u prodavnici, do onog momenta kada je stavite u svoj frižider, ukoliko je reč o lako kvarljivoj robi, pa do momenta pripreme, mi načinimo često veliki broj grešaka. I kada pričamo, da kažem, postoji termini za proizvođače, to su dobra higijenska i dobra proizvođačka praksa, postoji jedan trend da se uvodi termin dobra domaćinska praksa, a to je ono što mi i kako mi postupamo u našim kuhinjama sa hranom. Bilo je jedno istraživanje većeg obima pre par godina gde su kolege istraživale, da kažem, higijenu upravo u domaćinstvima u Srbiji i zaista su, da kažem, rezultati onako nisu poražavajući, ali su zabrinjavajući, odnosno onako osvešćujući, koji nas teraju da se zamislimo svi. U 70% slučajevima je u kuhinjama dokazana neadekvatna praksa, a to pre svega mislim na temperature u frižiderima, koje nikad nisu adekvatne, a to znači adekvatna bi trebalo da bude s aspekta mikrobiologije i očuvanja hrane. A koliko je to temperatura? To je temperatura od 4 stepena, hajde da kažemo do 7, međutim u proseku ono što je utvrđeno u tom istraživanju, temperature su bile i prosečne iznad 10 stepeni. Tako da na neki način druga stvar, higijena samih frižidera. Neverovatno je, ali literaturni podaci pokazuju da je ona ručica
kojom otvaramo frižider, zapravo mesto gde se najčešće izoluju i to patogene bakterije. Kad kažem patogene, mislim da su to one koje su štetne za zdravlje ljudi. Znači, loša higijena samog, da kažem, opreme, odnosno frižidera, zatim neadekvatno skladištenje hrane u frižideru, u temperaturi ni ne pričam, ona nije adekvatna, ali loš način skladištenja hrane podrazumeva da mi često, prvo i ja, ne obraćamo pažnju na to kojim redosledom skladištimo hranu u frižideru. Kako bi trebalo da se... Trebalo bi zaista da se vodi računa o tome. Jer ja isto stavljam kako stignem. Pa onako gde ima mesta, obično mi i žurimo. Tako da to ne obraćamo pažnju, kažem pa i ja koja imam eto ove znanja. Sirovu hranu koju donesemo, znači koju ćemo tek pripremiti i tek termički obraditi, a pre svega mislim na meso koje kupujemo, potrebno je uvek stavljati na niže police frižidera. Hranu koja je spremna za konzumiranje, to su na primer, da kažem, neke pripremljene možda salate ili već kuvana jela, gulaš na primer, ja sad već zamišljam šta imam u frižideru i kako sam poslagala, treba uvek stavljati iznad. Zašto? Zato što meso koje smo doneli, ono je upično upakovano u onom često papiru, curi prosto taj bujon iz mlijeka, otiče i dešava se da onako vi povučete, to može da kaplje meso i naročito hrana koja nije prerađena nikad nije sterilna, to je prosto nemoguće uspostaviti i prosto u tom bujonu se mogu naći pa i patogene bakterije. I sada šta može se desiti? Vi ćete reći, aha, kupio sam meso, termički sam ga obradio, dakle, pa eto odatle, apsolutno nisi adekvatno skladištio hranu. Isto tako postoji, sada da ne ulazim u detalje, ali tačno se zna da li bi trebalo prednost tim višim policama u frižderu dati piletini ili ribi. Naravno, piletine i riba treba da budu iznad svinjskog mesa. Zašto? Zato što se u gastronomskom smislu obrađuju na nižim temperaturama. Tako da onda i smanjuje to opet rizik da svinjsko meso eventualno u nakrsnom kontaminacijom zagadi, da kažem, pileće ili meso. To su, kažem, sitnice, ali jesu česti propusti i da ovako svi pogledamo sad u svoj frižider, verujem da bismo imali svašta da primetimo. Sigurno, ja ne znam da li neko obraća pažnju, ja lično nikad nisam obraćao pažnju o tome. Ali dobro, ja gledam da što pre spremim to što kupim. Da ne ostanem puno u frižideru, da ga odmah stavim da se kuva. Tako je, ali tu često pravimo greške. Koje greške pravimo? Greške su, opet svraćeno to, kažem, ja sam dobro termički obradila to meso, međutim, pri samoj manipulaciji, prilikom pripreme ručka, mi žene naravno, ili eto i muškarci koji pripremi ručak, često uvek žurimo. I dešava se da vi, ne znam, seckate pileći file, pripremate ga na jednoj dasci sa jednim nožem, ono zna malo i da prska, jel? I nakon toga stavite to na vrelo ulje, pomislite, mirna sam, sad ću ja termički da obradim sve eventualno prisutne patogene mikroorganizme i nakon toga pripremate salatu na istoj toj dasci, sa istim tim nožem, šta se događa? Vi apsolutno eventualno prisutne mikroorganizme možete preneti na tu salatu koju nažalost termički ili na sreću termički ne obrađujemo i eto, trovanja. I to su upravo neki od najčešćih razloga koje sam ispomenula i koje Svetska organizacija zdravstvena i beleži kao najčešća mesta izbijanja epidemija kada su u pitanju bolesti prenosive. Znači, nova daska za salatu i novinoš. Posebna daska i kada kažemo, sad vi mene pitate, pa kako to onda u industriji? Verujte mi, u industriji za svaki proces koji bi eventualno moglo da dovede do nakrsne kontaminacije, zaista imaju različite boje daske. Plava daska se zna, na primjer, za piletinu, žuta daska za paradajz, apsolutno jeste sve odvojeno i tako bi, da kažem, trebalo da bude i eto, verujem da bi i u ugostiteljstvu tako to trebalo da se sprovodi. Da ostanemo još malo kod frižidera i kod hrane, pričali smo sad o mesu, međutim, kako da znamo jaja, recimo, kako se jaja čuvaju? Mislim, ja kad kupujem u prodavnici, ja gledam etiketu kada je, ali koliko jaja može da stoji u frižideru? Jaje može da stoji u frižideru, da kažemo, ostavljeno je na proizvođačima, to je izmenama novim pravilnik o kvalitetu jaja, da sami proizvođači određuju rok trajanja jaja. Ono što je jako bitno da se obrati pažnja, opet kažem, ja lično preferiram da kupim jaje, bez obzira što je iz, da kažem, intenzivnog načina uzgoja. Da to je ono sa farmi, što se kaže. Jeste, i vi imate tačno oznake na jajima 01, 02 i 03 koje mogu da vam ukažu da li je... To nikad nisam čuo. I to je novi pravilnik. Imate, na svakom jaju postoji, jajetu postoji pečat koji se sastoji iz 6 brojeva i posljednja dva broja su ili prva dva su odvojena. Misliš 0, 1, na kutiji ono... Ne na kutiji, na sami... svako jaje je sada ono ispečatirano i mora da bude. Znači 01, 02, 03. I šta označavaju oznake? Sad tačno ne mogu da sada ne bih dala neku pogrešnu informaciju vezano da li je 01 ekstezi
intenzivni uzgoj, a 0,3 je organski uzgoj, odnosno intenzivan ili ekstenzivan. Ekstenzivan znači da je ona pasla, nego kljucala po dvorištu, živela slobodno, a ovaj, na primjer, intenzivan držanje uzgoj... Držanje u farmama. Da, to znači onaj kavezni sistem držanja, da. To je, da kažem, ono najgore varijante. To su upravo one koke koje spominju da ne vide svetlost dana i to, nažalost, jeste tako. Međutim, ta jaja su kontrolisana. Ono što vi možete u kućnim uslovima da proverite, to je da li jaje isplivava na površinu ili ovaj, ostaje na dnu i na osnovu toga možete vidjeti kvalitet jaja. Kada ga razbijete, naravno da je ono senzorski odgovarajuće, da nije zeleno, da nije promenjene boje, da nema neprijatan miris i ukus i da je onako, ovaj, da kažem, žumanc u centru ovaj, belanceta. A također još sam ovaj, za jaja htela da kažem nešto, ali možda mi je sada misao pobegla. Kod jaja je naročito važno zaista da se hrana, da se jaja termički obrade. Ja sam veliki protivnik šejkova za jačanje imuniteta i... On ovaj, Rocky Balboa, kad sipa pa popije. Jako sam protiv toga, prosto živinarstvo, u živinarstvu salmonele ima, ona prosto živi sa ovaj kokoškama. Salmonela, naravno, pretpostavljam da su svi čuli za nju kao najpoznatijeg patogena i najčešćeg. Međutim, ona se uništava termičkom obradom pri 63 stepeni od 7 da. Minuta, ali ovaj prosto... Sirova jaja često mogu biti ovaj izvor infekcije za ljude i onda kada su jaja iz domaćinstva, ja sam u svojoj karijeri imala slučajeva gde su koleginica se klela u svoju svekrvu da oni to sve čisto drže, da tu nema salmonele, nažalost njeno dete je završilo ovaj, u bolnici zbog salmonele trovanjem sopstvenim jajima, koja nisu bila termički obrađena. Tako da u tom smislu zaista ne nikako i ono što treba obratiti pažnju, jaja se više ne peru. Jaja ne treba da se peru, zato što se pranjem jaja, taj prirodni omotač na ljuski jaja deformiš, odnosno otklanja, a on je inače zaštitni sloj koji može da spreči prodiranje salmonele koja se nalazi na površini, jer prosto pokupi dok koka snese jaje da. Iz reproduktivnog organa, se nađe na površini iz okoline, zato jaja ne treba da budu oprana, ona se samo denzifikuje određenim parama i to je, da kažem, usklađeno sada takođe sa pravilnikom Evropske unije. Ali svakako, kada je reč o hrani životinskog porekla, ja ovaj, onako šaljem te poruke kada spremam deci, ja sve jako dobro termički obrađujem. Tako da ovaj, to je moje mišljenje i prosto mislim da bi tako trebalo da se nosimo, jer opet ponavljam, apsolutna bezbednost hrane ne postoji, to niko ne može da vam garantuje. Znači na nama je da odlučimo, ne da odlučimo, nego da vodimo računa. Tako da se bude kako treba. A gde jaja stavljamo? Gore? Jaja u predviđene police za jaja. Znači ono što postoji u vratima, tu je najbolje da jaja, ovaj, da jaja budu. Znači to je definitivno. I čak neki savjetuju, ne neki, nego bi po pravilnoj toj dobroj domaćinskoj praksi bilo dobro da ih uvek izvadimo iz kutije, zato što prosto unošenje, da kažem, ovaj, svega nečega iz poljašnje sredine, dodatna kontaminacija, moguća kontaminacija frižidera. Možda ću kupiti novi frižider, ja nemam frižidera sa tem jajem. Moram... Svi to imaju, nego je to u nekim selidbama, sigurno mi to svi bacimo. Ja mogu da stavim onako da mi u pregradu pa da lepršaju sami. U pregradu i ona tu treba da stoje. Da, ja nemam ono za jaje, nego ono lepršaju. I ne znam da li ste primetili u Evropskoj uniji, jaja se uopšte ne skladište u frižideru. Ona se nalaze na sobnoj temperaturi. Kako, da smeju? Smeju, ne, uopšte to proizvođač određuje. Jer prosto taj zaštitni sloj onemogućava da se jaje pokvari, mislim. Tako da ovaj, manje više, da kažem, ukoliko nije zaštitni sloj oštećen, a ne bi trebalo da bude, jer prosto jaja se ne peru. Da, to sam isto čuo negde da može stoji na polju. Da, tako da ovaj, sa tog aspekta, kažem, jaja su zaista ogroman problem. Često se na tim velikim proslavama prave te torte sa sirovim jajima, to zaista onako, ovaj, ja nisam pobornik toga, zato danas i ne može tu restoran malte ni da unesete tortu ukoliko nema deklaraciju. Da, da. S druge strane, sad neko može da kaže, ko je malo više upućen, kaže da, ali postoje gastronomski proizvodi koji se prave sa ulupanim balancetom. Da, to je dozvoljeno u smislu nas koji se bavimo bezbednošću hrane, ali samo iz razloga tog što se taj šam, odnosno ta pena od belanaca meša sa ogromnom, muti s ogromnom količinom šećera, tako da je šećer konzervans koji kako smeta bakterijama da se razmnožavaju, tako u velikoj količini smeta i nama. Da, da. A evo da pređemo sada na u industrijsku hranu, znači proizvode od mesa, mesnih prerađevina. Tu dosta isto ima dilema šta je kvalitetno, šta nije, da li je nešto, ima više aditiva.
Kako to možemo da mi proverimo, kako da nađemo šta da kupimo? Znate kako, ja često sa studentima staru izreku moja svekrve koja svaki dan citira, mislim da ona stalno štuca. Postoji izreka: ako ne znaš šta je dobro, znaš šta je skupo. I kada je u pitanju hrana, nije uvek primenjiva, to moram da kažem, ali kada su u pitanju proizvodi od mesa, gotovo uvek je pa apsolutno primenjiva. Znači, što je skuplji proizvod, zaista to moram da kažem, ali to je i logično. To je nešto što ćete se i sami uveriti ukoliko uzmete da čitate deklaracije. Kada je u pitanju, znači, kvalitet proizvoda od mesa na našem tržištu, oni svi odgovaraju zahtevima podzakonskih regulativa, da, odnosno pravilnik o proizvodima od mesa, koji vam je za svaku grupu proizvoda, to recimo parizer koji pripada grupi barenih kobasica, definisao, ne znam, mora da postoji minimum 12% proteina mišićnog tkiva, to vam je ono kvalitetno, to su biološki vredni proteini, i onda mu je ograničio gore, kaže, ali maksimum 18% proteina vezivnog tkiva, to je zapravo kolagen koji nije biološki vredan protein, odnosno ne sadrži, ne sastoji se od esencijalnih aminokiselina u toj meri. Upravo ta cena proizvoda će vam i reći koliko zapravo ima proteina. Ima, tako je. Naročito je kod tih parizera, da kažem, na neki način problem nije problem, i to je, i ta komponenta je kontrolisana kao sirovina, ali prosto, da kažem, nema zaista hranljivu vrednost, da, u smislu nije kvalitetna. To je to mehanički separisano meso. To su, da kažem, ostaci mesa koji se dobijaju bukvalno posebnom opremom u industriji, struganjem sa kostiju onoga što je zaostalo. Znači, vi ste uzeli file, odvojili one, da kažem, komade kvalitetne mesa, i onda da iskoristite apsolutno sve, uzmete i ostružete i ono malo što se zadržalo, to sameljete i stavljate u parizer. Da, zato parizeri košta jeftino. Ja sam se baš čudio kad uđem u prodavnicu, ono, 50 dinara 100 grama, recimo. Pa ili jeste, manje, ali postoji neki manje, skuplji. Znači, šta je potrebno da gledate? Potrebno je da gledate kada su u pitanju deklaracije. Iza reči sastojci, bukvalno na svakom proizvodu, osim ako sad opet ne ulazim u detalje, nije malo pakovanje, ali konkretno kod proizvoda mesi, iza reči sastojci, imate dve tačke, i onda navedeni sastojci po opadajućem redosledu. Dakle, ono što vam se nalazi na prvom mestu, toga je najviše. I tako ćete, evo sad kada si spomenuo taj parizer, taj od 50 dinara, na prvom mestu sigurno ima mehanički, mogu da se kladim, mehanički okošteno ili mehanički separisano meso. Da. Dok će parizer nekog drugog proizvođača, koje, ne znam, košta 200-300 dinara, čak i 5 puta skuplje, imati na prvom mestu pileći batak, na primer, ili pileći file, 47%, na primjer. Eto, na prvom mestu, to znači da njega ima najviše. Ne znači da vas vara, obmanjuje ili truje. On je ispunio zahtev pravilnika koji je rekao ovoliko ovoga, ovoliko onoga, s tim što je on išao na minimum, da, pa toliko da ćete i da platite. Cena, da bi možda, tako da. Je, to je ista stvar s viršlama, samo što ja imam problem, moja deca sad neće da jedu te kvalitetne viršle. Postoje viršle koje koštaju 50 dinara, koje su samo od mehanički separisanog mesta, i postoje viršle koje imaju 92% pilećeg belog mesa, a moja deca neće, na primjer, da ih jedu. Ja sam te kupovao, znači te su okej, gde piše 92, ćurećeg ili pilećeg. E sada, da li su okej, tu dolazimo do one priče, prerađena hrana ili neprerađena hrana. Šta se stavlja u tu viršlu? Iskreno, da vam kažem, sve što se stavlja piše. To je na vama, da li ćete da vidite šta se nalazi iza reči sastojci. Međutim, ono što jeste, da kažem, diskutabilno uopšte kod prerađene hrane, a naročito kod proizvoda od mesa, to su aditivi koji se dodaju. Da bi meso bilo održivo na taj vremenski rok koji je propisan, da bismo bili sigurni opet da ne dođe do eventualno, da ne dođe do dominacije jedne bakterije koja se naziva Clostridium botulinum, to je anaerobna bakterija, za sada tehnolozi nemaju drugi način osim da dodaju konzervanse koje ćete uvek na proizvodima od mesa naći pod brojevima, jer aditivi, kakvi su konzervansi, imaju onaj E slovo i trocifreni broj iza najčešće. E, uvek ćete naći E248, E249, E250 i E251 su vam nitrati i nitriti. To su konzervansi koji tehnolozi tvrde da su jedina pouzdana borba protiv te čuvene klostridije botulinuma, ali s druge strane su i potencijalno kancerogeni. I to je ono kada kažu ljudi, proizvodi od mesa dovedeni su u vezu sa rakom debelog creva, upravo su
da kažem, ti nitrati, nitriti, konzervansi koje je potrebno izbjegavati i zaista na ja opet prenosim poruku kao majka dvoje dece, trudim se zaista da to, nekada deca jedu prerađevine svaki dan, da to bude, ne bude često. Zaista da. To je nešto što me grize savest kada jedu. Da, iskreno, da, onako, šta bismo mogli da zamenimo? Čvarci su, na primjer, proizvodi od mesa kojima se ne dodaju. Zašto? Što su masni i tu neće ništa da vam opstane od bakterija. Postoje slanine u koje se ne dodaje, to kada kupujete u prodavnici samo prosto pogledate. Pršute neke, najčešće domaće, ali one u prodavnici, pošto je meni to zadatak često studentima, rekao, idite, nađite mi pršutu kad tvrdite da nema u prodavnici i onda oni, kako smo imali online nastavu, idu u prodavnicu, sve mi slikaju, nema, uopšte nisu mogli u proizvodnji da nađu. Da nađu bez zaditi. E da, da li domaćini stavljaju, to je sada verovati njima na reč, ali opet dolazite do toga ako stavljaju, koliko su stavili, da li su vam priznali da su stavili. Tako da zaista, ili ako nisu stavili, da li vas vreba neka druga opasnost. Ali te pršute su uglavnom najskuplje, kad pogledate. Pa jesu, ali one su najskuplje iz razloga što one zaista sadrže opet onaj najveći procenat mišića veznih tkiva. Dakle, to je mes. To je, da. Dakle, da kažemo, but, to je... Kaže... Tako da, zbog to, one su zbog toga skupe, ali zabluda je da one nemaju aditiv. Evo, idite u prodavnicu i naći ćete, znači, sigurno naša ove naše 249. Najbolja da se konzumira, što se kaže. Čvarci zasigurno, ali da. Tu sad ulazimo u onu drugu tematiku, da li bismo preterali. A što se tiče aditiva... dosta se dodaje ovaj glutamat mononatrijum glutamat, E621. Znači on je obeležen E621. Jer ja nekad gledam, ne mogu da nađem ime, a vidim to E621. Zato što oni imaju pravo ili da napišu broj i ulogu koju ima, jer ćemo staviti E621 pojačivač ukusa ili će da stave, imaju, niko nas opet ne vara, sve je uvek deklarisano, barem ja stvarno se bavim time i čitam to, uvek je dobro deklarisano, ali E621 je, da kažem, u nekim krugovima okarakterisan kao aditiv koji izaziva takozvani sindrom kineskog restorana. Zašto? Zato što se mononatrijum glutamat E621 dosta koristi u kineskoj kuhinji, a kod nas ga možemo naći u onim supicama iz kesice, ketchup, u različitim sosevima. Kako bih vam rekla, ti aditivi su najčešće, oni mogu biti i prirodni, ali su i veštački su jeftiniji. Da. Mi bez njih ne možemo da zamislimo savremenu proizvodnju, da mi imamo dostupnu hranu na duži vremenski period, prosto su neminovnost. Prirodni su skupi, proizvođači će naravno pribeći i veštačkim. Oni se stalno prate. Pa i taj natrijum glutamat, on je sada, da kažem, u krugu EFSA, to je zvanično telo Evropske unije za bezbednost hrane, će vam reći, ne, mi radimo studije, kliničke ispitivanja, prikupljamo podatke, on je dobar i nije istina to što vi kažete, međutim, druga struja ljudi, koja nisu, da kažem, regulatorna tela, će reći, ne, ipak izaziva, ne znam, bolove u stomaku, glavobolju. Ja iskreno da vam kažem, nekako sam uvek kao, da kažem, neko ko se bavi naučno-istraživački radnik sam, radim sa studentima. Uvek sam nekako bila na strani nauke i verujem, međutim, evo sada bila je jedna vest početkom januara da je u Evropskoj uniji zabranjen aditiv veštačka boja titanijum dioksid E171. EFSA ga je zabranila za upotrebu jer su ipak studijama utvrdili da on može da bude, da je nesiguran za upotrebu i da je potencijalno genotoksičan. Znači, to znači da može se odraziti na druge generacije? Ne, tako možda da izaziva promene prosto na molekulu DNK, mislim, to je to. E sada, znači, svi su oni rekli, ok, nije to strašno, ne postoji neposredna opasnost, ali hajde mi da ga povučemo. Dakle, šta će biti u budućnosti? Da li će neki od ovih aditiva koje mi danas koristimo ipak na osnovu praćenja procena biti povučen? Mi ne znamo. Tako da ja mislim da je sigurnije... Eto, što manje zaista gledati da se koristi prerađena hrana, a što više pripremati. Ja ne znam koliko još vremena imamo, ali negde je uvek moja poruka ta, mislim, nemamo vremena i mi smo se za ovo druženje dogovarali i ja sam morala da pribegnem glasovnim porukama prvi put u životu, jer mi zapravo više nemamo vremena ni da kucamo poruku. Da. Ali negde, ja zaista mislim da ta priprema hrane kod kuće, i opet smo i pribegli tim dostavama, ne da kažem da su one
one loše ili da nešto, ali mislim da priprema hrane kod kuće mnogo, da kažem, dobrih stvari donosi. Pre svega, znate šta ste upotrebili. Hrana je pod vašim neposrednim, da kažem, nadzorom, svi sastojci zapravo. S druge strane, deca uz vas uče dobru higijensku praksu, provodite kvalitetno vreme zajedno. S druge strane, kreirate neke mirise koje će vaše dete sutra poneti i vraćat će im se. Da. Čekat će tu nedelju popodne, mamin ručak, kiflice ili šta god. Da. I mislim da pored tih hrana, pored tih osnovnih fizioloških potreba, priprema hrana kod kuće, mislim da nosi neku mnogo snažniju poruku i zaista mnogo, da kažem, pozitivnih da. Stvari. Znači, zapravo, cilj je okrenuti se kući i pravilnu hranu, kuvana jela, ona naša koja smo nekad kao klinci jeli, što su naši roditelji spremali, jer nije bilo uopšte kupovine ili dostave. Ili tak, nije, tada nije ni bilo ovoliko ovih proizvođača hrane na ulici, što se kaže, brze hrane i tako. Pa da. Ali ja bih pitao nešto još za mononatrijum glutamat. Da li je on neophodan ili ga oni stavljaju samo da bi pojačali hranu? Da bi pojačali ukus. Ali to je opet... On znači ne igra ulogu nikakvu, da kažem, da produži. Zaštitno, da produži. Ne, ne, ona je produžila. Zbog čega onda to radi? Da bi pojačali ukus, da bi primukli. Zar to nije ona po meni kao neka, nema kažem, prevara, obmana? Pa prosto. Znači on meni stavlja da bi ja, kad pojedem to, rekao, wow, ovo je najljepši hamburger koji si ikad pojeo u životu, idem opet da ga kupim. Stavljaju i veštačke boje, jer kada se priča o uopšte odlukama potrošača kupe neku hranu, prvo šta ih opredeljuje je boja proizvoda. Da. To je zato što to i prvo zapaze, tek posle je ukus. Pa da, i estetika, što se kaže. I prosto da imaju pravo, da. Znači vi imate znači, pravo. To, vi sa, u pravilniku o upotrebi aditiva, svaka vrsta hrane ima tačno određeni aditiv koji sme da se doda i u kojoj količini. Tako da nije baš pojačivač ukusa dozvoljen svuda. Znači, tačno se zna u kojim proizvodima. Vi ne smete, na primjer, konkretno neke obmane, neke veštačke boje, ne smete, vi ne smete da dodajete boju u ćevape, na primjer, veštačku aditiv, da li je prirodni ili veštačku, ne smete da dodajete u ćevape, jer biste obmanuli kupca, jer ta boja ipak ukazuje na kvalitet mesa, jer gubitak boje, znači da je to meso dugo stajalo, da nije adekvatno skladišteno i tako dalje i tako dalje. A u grickalice se dodaje? Ja mislim se dodaje. Znači, ljudi kad se navuku na one grickalice pa jedu pokoj. Za mononatrijum glutamat, ja ga skoro do duše i nisam videla na deklaracijama. A znam zašto. Osim... Znam trik, to sam slušao od ovih Amerikanaca, pošto ja pratim tu američku scenu i lekarsku i trenersku i dosta tih lekara koji su na društvenim mrežama, zato što su ga zamenili sa glutaminskom kiselinom. Glutamic acid, tako oni zovu. Aha. Jer ona radi isti posao, ali kao evo sklonili smo MSG, Da. Stavili smo ovo kao. Pa i to je način, a u stvari je ista fora. Da pribegnu i da. E sad, samo prosto treba proveriti je li dozvoljeno. Da. Znači, ali generalno ja šta god da sam proverila, ja krenem, deklaracija, ajde vidimo li ovaj aditiv dozvoljen, uvek je sve to kako treba. E sada, pravo da vam kažem, da li se zaista kontroliše da je dodat, ne znam, 5 miligrama, koliko je dozvoljeno. To je sad pitanje. Ja sam skoro slušala profesorku, mislim da je sa tehnološkog fakulteta u Novom Sadu, koja rekla da su čak procene da čovek pojede toku godine kilograme aditiva. Ne znam da li je proveren izvor, to nam je referenca. Da. Ali kažem, zaista nema jer to je nauka, klinike, kliničke studije idu, dovode se u vezu, znači, gde ima dima, ima i vatre, ja mislim da sutra, ne znam, ovaj aditiv koji mi naširoko svuda koristimo, možda se ispostavi da je bio štetan, možda se desi da vrate ovaj, mislim, to je prosto, da kažem, ono, što ja gledam da izbjegavam. Najbolje izbjegavati. Najbolje, zaista izbjegavati tu kuvati konzervansi, to je ovi sa brojevima 200, to treba izbjegavati. Veštačke boje koje svakako sa sobom, neke od njih, one 102, 103, nose na hiperaktivnost kod dece. Da. Mislim, već ti nosi tu izjavu, nosi i ti to kupiš detetu. Prosto, da kažem, to su vam one torte sa fondanima, što svi za rođendan ne pravimo. Da. Pazi, to već ima izjavu. Ali na sreću ne jede se često, pa... Pa jeste, ali mislim, meni je, to su mi stvari koje mi izazivaju ono grižu savest kad deci dam, iskreno, eto. A kada pričamo, da se ostanemo još malo na aditivima, kad se pravi slatko, ili džemovi, dodaje se isto konzervans. Može i da se ne doda. Jer može i bez toga da opstane? Može da se kako bez da zadržimo, doda. Kako da zadržimo, recimo, džem? Meni, ja znam kad smo bili klinci, majka kuva džem, pa doda... Dodaje ono, pa vi kupite vinobran konzervans, limuntus. Ono, i onda to stoji 4-5 meseci. Stoji. Malo suhoti nekad buđi gore, ali to skinemo tako i pojedemo. Tako je. Sa većom količinom šećera i sa dužim ukuvavanjem vi možete da postignete stabilnost na duži vremenski period. E, ali ne dobijate tu konzistenciju koju ste želeli jer je on gust.
Misli, može. Moja svekrva kada pravi stavlja, a po čemu to vidim, vidim po detetu koja se osuje, na primjer, jer konzervansi, ti koji se stavljaju, inače su dokazani alergeni i moraju da se naznače, a neki od njih. A s druge strane, na primjer, moja strina kada pravi, ona ne stavlja. I tačno vidim po detetu da se ne osuje okustiju, ali ukuva više. I doda više šećera, jer šećer je prosto, kao što smo već konzervans, spomenuli, konzervans, prirodni konzervans i najbolji u ovom slučaju sa aspekta bakterija i održivosti. Vraćamo se ponovo na kuvanu hranu koju smo preporučili ljudima da, da se okrenu, što se kaže, kuvanju kući, da ne, a ne ovaj, kupovini napolju. Tu postoji isto jedna caka da kada kuvamo hranu, ostavimo je duže da stoji na ringli i opet možemo dođemo u neki problem. Ja kažem, to je ovaj, onako baš interesantna priča. Pričam je studentima, baš u vreme kada sam pisala tu jednu knjigu iz bezbednosti hrane, pišem o tome i otrujem se u tom momentu. Šta sam uradila? Hrana koja, ovaj, koja se termički... Zamisli. Pa, knjigu, ali stvarno je bilo bezbednost hrane i otrujem se tu noć, jer sam naravno to pisala noćima, kako drugačije. Uglavnom, hrana koju termički obradimo, mi nekako smatramo, ovo je bezbedno, visoke temperature to obično proključa, naročito kad kuvamo ono za 2-3 dana deci. To se misli ono kao pasulj, grašak. Pirinač, na primjer, eto konkretno to je bio moj slučaj. Šta se događa? Vi onako pristupite tome, ja pogotovo, ma, i nas mikrobiologije su često znali da se šale s nama druge struke, kaže, ma vi sve to poubijate, kod vas nema nikakve ove dileme kada termički obradite, nije baš tako. Hrana koja se termički obradi ipak ne mora da znači da će biti sterilna, zato što postoje neke patogene štetne bakterije koje u njima dođe visoka temperatura, ono iznad ključanja, i op, one se pretvore u jednu lopticu, takozvanu sporu, i ćute i prežive. I kada vi tu hranu počnete da hladite, znači ona stoji na, ono, isključili ste ringlu, temperatura polako pada, 70-60, op, dođe do nekih 40 stepeni, 30, pa već sobna, spora isklijava. Šta to znači? Bakterija počinje da se razmnožava i da stvara toksine. I na taj način, kako vi to da zapravo sprečite u domaćinstvu? Jedini način je da sprečite da u roku od 6 sata, od momenta završetka kuvanja, to jelo stavite u frižider. I na taj način ćete sprečiti da ta bakterija dobije dovoljno vremena pri adekvatnim uslovima. Znači, na hladnom, na hladnom može da se ona... tako ste sigurni. I inače, znam da će da se prokomentariš, ali kako? Jer kako da stavim vrelu šerpu u frižider? Dobra praksa u gostiteljstvu to rešava na taj način što to izdeli u manje porcice, manje šerpice, to se brže ohladi, 6 sati u frižider. Mislim, nećete vi toliko da narušite, baš ako nešto 20 stepeni stavite. Ja mislim da se to hladi za sat vremena. To je onaj zakon termodinamike, pa koga interesuje može i da sračuna kojom brzinom. Ako se ostavi onom gde je kuvano, to se hladi dugo, ali ako ga prebaciš u nešto što je hladno, on se ohladi brzo. Mislim, naročito zimi, to nije problem, jer ga odmah stavite na terasu koji ima i time ste rešili problem. Ja sam konkretno kuvala ručak za svoje, ostavila na ringli, oni su ručali. Ja sam se, nažalost, ovo sada oni koji slušaju o pravilnoj ishrani, oko 2 ujutru setila da jedem taj pirinač koji sam pripremala. Naravno, sutra ujutru sam imala tegobe, budući da, eto, bavim se time, znala sam zasigurno koja je bakterija u pitanju, da ne spominjem da je pirinač kupljen na nekom mesto onako gde nikad ne kupujem, da je neki nepoznati brand bio u pitanju, tako da to sve kad se poklopilo, znala sam šta je u pitanju, međutim, ja sam lako prošla, to je neka niska temperaturica od par sati, malo dijareje, malo povraćanja, to je bilo gotovo sve kod mene za 6 sati, međutim, ja se sada šalim, pričam na osmehom na licu, sigurno da ne bi bilo sve jedno kod rizičnih grupa kao što su stari, bolesni, deca, uopšte imunokompromitovani ljudi, tako da treba voditi zaista računa. Moram da pomenem još jedan, u stvari to su ovi dodaci koji se dodaju, pričali smo glukozno-fruktozni sirup, koji je sastojak sve ove hrane, slatke, sokova, a mladi to konzumiraju ko niko. Jeste, tu zaista treba voditi računa. Pre svega mislim da oni u kontakt dolaze sa tim kupujući ove različita peciva. Ja sam skoro našla jednu deklaraciju gde je postojalo preko 30 sastojaka u jednom kroasanu upakovanom. Ono mu keći što se kupi kao... Tako je, ima jedan brand koji je zaista, kažem, taj mi je sada onako reprezent sastojak. Preko 30 sastojaka, između oslog, naravno, glukozni sirup. To je vratno lepi upakovani. Lepi, da, upakovani, ukusan je. Ali glukozni fruktozni sirup je naročito onim bezalkoholnim osvežavajućim napicima što mi zovemo sok. Da. To su vam oni različiti čajevi, oni ledeni čajevi. Ledeni čajevi, da. Mi često kao kupit ću sok, kažem je, deti koji šta si kupio, kupio sam sok, ja pogledam što je kupio to. Znači, treba ljudi da prave razliku između soka,
voćnog nektara i bezalkoholnog pića. Tu nam cena neće biti pokazatelj. Zašto? Za sok hoće, sok mora... A šta je sok? Šta predstavlja sok? Sok mora da se pravi od 100% voća. To je pravilnik... To su oni u tetrapaku sokovi kao... Piše, mora da piše sok. On je deklarisan kao sok, sok i njemu ne sme da je dodato ni gram šećera. I on vam košta puno. Zato što je od čistog voća. Stvarno, ja sam mislio da se ne trpa šećer, nego oni kažu ne, bez ne, šećera. Ne, ne, voćni sok, to je od prošle godine. Voćni nektar je, da kažem, mora da sadrži minimum 50% voća. To je već voćni nektar. Da? Ali sme da mu se doda do 20 grama šećera, ako se ne varam, dok je bezalkoholno piće, osvežavajuće, obojena voda sa šećerom. Ništa drugo. To su svi oni ledeni čajevi. Što kažem, tu cena ne mora da nam bude vodilja. A to se reklamira fino, pa ono, tako je, zato, pa ima jedna kraljica ovaj, aditiva koju ja zovem kraljica. To je neka voda sportska koja implicira sa ambalažom da je sportista u pitanju. Da. Tu ćete naći konzervanse, tu ćete naći veštačke boje, veštačke zaslađivače i glukozno-fruktozni sirup. Ja zaista onda apelujem na ljude koji se bave sportom, kupite sebi vodu, iscedite voćku unutra, da, kupite magnezijum unutra i uneli ste sve to što vam prodaju za ne tako male novce. Molim, to mi je zaista, da to... kažem onako, glukozno-fruktozni sirup, ja kažem, bolje je dodati i čistu saharozu ili dodati glukozu, iz razloga što ovaj, pričali smo o tome kako se trendovi u nutricionizmu menjaju, između da ostalog, i taj glukozno-fruktozni sirup je krenuo da se proizvodi kada u Americi nisu znali šta će s tolikom količinom kukuruza, pa su ga prerađivali u glukozno-fruktozni sirup, koji je slađi, zato što je fruktoza slađa od glukoze. I onda oni u korist fruktoze, a na uštrb glukoze, povećaju sadržaj glukoze da bi dodavali kao manje, odnosno da bi nešto bilo slađe, a da bi da između ostalog i taj višak kukuruza negde rešili. Da. Šta je tu problem? Problem je što fruktoza nema isti metabolizam kao glukoza i unešeno u organizam, ona zapravo ne ide direktno u mišiće, već je prosto, da, i dovodi vremenom, prilikom naravno veće količine i dugotrajnog konzumiranja, do masne degeneracije jetre. Evo jedan podatak, ne znam da si znala, ja sam ga pročitao negde, da zapravo čitava ekspanzija gojaznosti je krenula kada se taj kukuruzni sirup, odnosno počeo predstavljati kao bolja zamena za šećer. Da, da. I kad su počeli da ga trpaju one kornfleksove i ona svašta. Nema da ga nema. I to je od 70-ih, 80-ih, kad je Svetska zdravstvena organizacija to preporučila, mislim da se u desetostručio broj gojaznih, broj sa dijabetesom tipa 2, broj sa insulinskom rezistencijom, jer su smatrali da je to kao zdravo. Ali, i dalje ljudi nemaju tu svest. Mi upravo ne čitajući deklaracije doprinosimo tome. Kada uzmete sve one gotove ovsene kaše, vi kada pogledate gotovo na svakom drugom proizvođaču, vi ćete naći glukozno-fruktozni sirup, no, ajde da kažemo, a u najmanju ruku dodatih šećera. Znači, ali šta je razlog? Opet ne kažem mrzi, ali nedostatak vremena, ali ja stvarno ne mogu da smatram da je nedostatak vremena, 5 minuta je potrebno da se napravi, pa čak i ja to stižem s dvoje dece i tempom kojim imam. Da. Mislim da zaista ovaj, treba čitati deklaracije, treba tražiti skrivene šećere, vrlo interesantno ono što sam ispomenula, obično mi, naročito ovaj, žene, vodimo računa o kalorijskom unosu, pa gledamo da to bude manja količina kalorija u toku dana, pa su to obično ni light proizvodi, jer znamo da mast nosi tu najveću kalorijsku vrednost, pa uzimamo light proizvode, a često ne obratimo pažnju da bi, ovaj, kada vi hrani oduzmete masnoću, vi zapravo umanjujete njene senzorske karakteristike, jer je masnoća ono što utiče na punoću ukusa. Proizvođači su pronašli način, odnosno tehnolozi mudri, su pronašli način da tu nedostatak, to je te punoće ukusa, nadomeste polisaharidima, odnosno opet ugljenim hidratima, kao što su modifikovani skrob, koji će tu punoću onako da vrati i vi zapravo kupite proizvod koji je deklarisan kao light, malo masti, snižene, kao, smanjena količina masti. Na šta se to odnosi konkretno kad kažeš light proizvodi? Light proizvodi, to je to, kad imamo smanjene sadržaj masnoća u nekom proizvodu, smanjene. Ne znam, ali koji proizvod, na primjer? Na primjer, evo, light majonez, to mi prvo što mi pada na pamet. To sam ja kupovo misleći da je kao, dobro, kao malo masti. Ja kažem, jeste malo masti, zavisi samo šta je čovek u fokus. Mislim, ispratiti sve ovo je zaista nemoguće. Mi negde morate da kažem, ako možemo da pričamo o greškama, napraviti grešku. Jednostavno, u jednom momentu morate da kažete, ok, ja možda imam genetski predispoziciju za dijabetes, daj bolje mi je da uopšte ne eksperimentišem sa light proizvodima, jer znam da mi se tu kriju skriveni šećeri, hajde da ja lepo povedem računa i to sam sebi pravim i ne napravimo, podležem. Ma može sam da se napravi. Sve može da se napravi, mislim, samo kažem, opet je potrebno vreme na koje se danas previše, možda su nam to i više izgovori. Jeste. Evo, ajde za kraj da pitam u vezi hleba.
Kakav je kvalitet hleba kod nas? Ja nisam vidio da u ovim prodavnicama može se kupiti neki hleb koji je kvalitetan. Eventualno nekim pekarama boljim, ono, koje se potrude ili tako, ali uglavnom su, to je nekako dosta loše kvalitet. Kada je u pitanju uopšte, kada je u pitanju kvalitet hleba, naravno on se proizvodi prema proizvođačkoj specifikaciji, dodaju mu se aditivi koji su dozvoljeni, ali ono kada je reč o hlebu, više sada da se fokusiramo na to kvalitet brašna koji se koristi pri proizvodnji hleba. Ono što svi znamo, to je da je bolje konzumirati hleb od celog zrna žita. Kako ćemo biti sigurni? Tu zaista postoji, isto tu treba vrlo biti oprezan. Ja sam istraživala po prodavnicama, ja istražujem, ja baš idem onako in situ, što se kaže. Jako je teško naći hleb od celog zrna žita, a da opet s druge strane nije preopterećen aditivima, da s druge strane nije preskup. Znači, da. Tu imamo različite proizvođače. Znači, u hleb se stavljaju aditivi? To, da. Ja sam mislio to samo brašno, voda... Kvasac i ćao. Ne, naročito kod ovih, da kažem, specijalnih vrsta hlebova, naročito dodaju se, mislim, naravno. Ono što treba gledati, to je naravno da ima što manje aditiva. Kada kupujete brašno, želite da bude od celog zrna žita, ne želite da budete obmanjeni. Na prvom mestu iza reči sastojci treba da stoji pšenično, ako je od pšeničnog brašna, pšenično brašno T1000 i više. Znači, jer to T1000 ili 2000, 1500, 1100 znači da je brašno od celog zrna. Što manji broj. Znači 500, 400 je... 400 je belo brašno, njemu je uzeto sve. Zašto kažemo, zašto ne valja? Pa zato što se u opni, toj koju skinemo pri proizvodnji belog brašna, nalaze vlakna, minerali, esencijalne masne kiseline, sve ono što je zapravo dobro. U belom brašnu je najbolji gluten, mislim, koji nam i koristi da bismo napravili onako lepo mekano i elastično testo. To se nalazi i ugljeni hidrati, naravno. Tako da to je vrlo teško naći i ono što pribegavaju često proizvođači, to je vrlo interesantno, vrlo su mudri, ja kažem, marketing je zaista jedna ozbiljna naučna disciplina koju ja skidam kapu posle ovoliko godina školovanja u drugoj naučnoj oblasti. Oni kažu tamni hleb. I ja otvorim, znači stavio je tamni, on nije stavio crni, on stavio tamni. Onaj lep, onako mekan tost, pa vi to, onako da zanemarite tu deklaraciju s milinom, da ga jedete i da mislite da radite nešto zdravo za sebe, pogledajte deklaraciju, on je ono T500 na prvom mestu, pa aditivi, pa malo šećera zbog ukusa, pa onda tek nešto malo dodatog T1000 pšeničnog brašna. Tako da isto obmana ražani hleb nema gluten, se obično uvek meša sa pšeničnim brašnom, što je okej. Mislim, nije to, to je uvek deklarisano, ali prosto heljdine kore, sada imamo ekspanziju heljdinih kora na tržištu i heljdo pita i uopšte ne postoje heljdine kore, mislim, one, ja ne znam da li sam čula, jedna naša studentka njima proizvodnju, 50-50 je maksimalno što može da se... Ne može heljda da se napravi, nema glutena, mislim, ne mogu se napravi, one imaju pšenično brašno. A zato mora se to da belo brašno, pa da bi taj gluten vezao, jer gluten je zapravo lepljivi protein koji vezuje lepak, sve to. Protein koji sve a kako je on zdrav zapravo, neki ljudi su osjetljivi, to okej, a za ljude koji nisu osjetljivi, da li njima može da smeta, ja sam čuo da on može da utiče, čitam nam knjigu kući, gde on može da utiče na mozak, zapravo da tu izaziva neke probleme, ali nevidljive odmah. Znate kako, ja kada sam čitala, pošto sam ja nešto posumnjala, iako sam se dugo godina šalila na tu temu, posumnjala sam da mi smeta i mislim, jer definitivno to ima da ako izaziva neke promene na mozak, ne, zove se kao brain fog, neki receptor, migrene, dovedene su u vezu migrene s glutenom, naravno digestivne smetnje, to je opet, ne znam šta sam još i ja čitala, čak dobro, ne mogu tačno da se setim, ali sigurno da ima, da kažem, neko sistemsko delovanje, ali kažem, to meni opet nije poznato u ovom smislu, ja jesam osetila kod sebe boljita kad sam ga izbacila, u smislu migrena od kojih patim. Znači, ti nisi alergična kao i ja, ali... Ili intolerantan, da. Čistije razmišljati. Ja smatram da zaista ne treba podlegnuti trendovima, ali mislim da čovjek sa sobom svaki dan mu je dostupno da uradi neku svoju malu mini kliničku studiju na samom sebi, da ne sluša. Puno je informacija zaista, kada pretražujete, mozak vas zaboli, prvo nismo svi ni vični da pretražimo, da kažem, pouzdani izvor, sve nam je dostupno, a ne znamo. Ja bih, eto, svaku stvar mogla, naravno, prvo se obraćate lekaru ako imate ozbiljne smetnje, ali ovako neke stvari koje se trudite, kao nešto pročitao sam rekao, ispitajte vi to na sebi. Ako vam prija 7 dana bez glutena, nastavite tako, mislim, ali opet vas neće ni ubiti, naravno, ako ne bolujete od bolesti i prouzrokovane intolerancijom na gluten.
Nataša, hvala ti puno. Ovo izgleda bila kao neka mini klinika gdje smo održali predavanje o tome kako čitati deklaraciju, kako se baviti hranom u kućnim uslovima i to. Tako da hvala ti još jednom. Hvala tebi, bilo je zaista prijatno. E, super, baš mi je drago. I nadam se ponovno druženje. A naravno, ponovno ćemo napraviti, kad obrnemo krug, što se kaže, gostiju, onda ćemo sigurno, a možemo onda da izaberemo neku temu koja će biti onako usko. Može. I da pričamo samo o njoj. Može, ja sam za.